Poštovani i dragi gledaoci televizije Studio MT, dobroveče i dobrodošli i u ovoj novogodišnjoj noći. Mi se, kao što možete vidjeti, mi se nalazimo u prostorijama Leskovačkog kulturnog centra, a ja imam tu ekskluzivnu priliku i veliku čast da i u ovoj, opet ponavljam, novogodišnjoj noći razgovaram sa pevačem i frontmenom grupe Kerber, gospodinom Goranom Šepom Galetom. Gospodine Gale, dobroveče i dobro vi nama večeras došli. Dobroveče, ja nisam u funkciji direktora, mada tako smo izabrali ovu prostoriju, dok se momci tamo zagreju i eto, pravimo neku atmosferu za izlazak na binu i za pozdravljanje stare godine i da poželimo Leskovčanima i svima koji su došli večeras u Leskovac sve najbolje u novoj godini. Kako ste uspeli da se posle 33 godina postojanja na estradnom muzičkoj sceni ostanete svojstveni, da niste ne uplivate u ovim takozvanim novim trendovima koji nam se faktički nude? Gimnastika posebna, ludilo posebno, pripadamo jugu, beskompromisni smo od početka, saviti se možda smo mogli u 20 i nekoj godini, posle ovoliko godina imamo i tu čast da ostanemo ovakvi kakvi jesmo. Jednostavno, publika ne bi prihvatila Kerber da bude ljigaviji, da kalkuliše sa trendovima i sa svim tim pravcima i sa vrednostima. Tako da je vrlo lak izbor bio, Kerber je svoj na svome, Kerber ima svoje fanove koji određuju put Kerbera. Da li imate osjećaj da u poslednjih 10 godina stvari su se dešavale, menjale, ovi pravci, jedan pravac muzike, drugi, treći, ipak vi ste imali vašu publiku vernu koja i dalje vas sluša, a što je kuriozitet i veliki uspeh taj da vas sluša i mlađa generacija kada oni se nisu rodili, kada su vaši veliki hitovi nastajali. Upravo to je vrednost. Ne 10 godina, nego krajem 80. godina je počelo sve da se tumba. Menje vrednosti na svim planovima, ne samo muzici, nego svuda, jedna materializacija čovečanstva celog i normalno da to i u Srbiji dođe do onog najnižeg stupnja. Dve generacije, kao što si primetio, nas slušaju. To je neka prednost i vrednost Kerbera. Znači, roditelji za roditelja, neka generacija koja sad nešto nekim drugim poslovima se bavi, ponekad baci uvo na tu muziku, ali svemu su krive pesme. Jednostavno, one su vanvremenske. Svaki autor želi da napravi takvu pesmu. Mi smo u početku mislili da smo u pravu, prođe vreme i vreme kaže da smo ipak izgleda bili u pravu i sad smo ono, da kažem, baš ponosni na ono što smo radili zadnjih 30 godina. Gotovo svake godine dolaze nove nade, nove rock grupe i šta mislite o svim tim mlađim generacijama koji upravo je vaša grupa idol i koji slušaju vaše hitove i uče i rade i vežbaju na njih? Pa negde na početku karijere smo rekli nebo je malo za sve. Možda tu treba svako sebe da nađe, da proveri da li je stvarno mesto da bude na nebu. Puno je zvezda, puno sazvežđa, puno toga što preko noći se jednostavno vreme iskrivilo i društvo iskrivilo celu priču, tako da u jednom trenutku svako misli da može da radi ono što i nije njegov posao. Jednostavno, ne postoje ljudi koji prepoznaju talente na ovaj ili onaj način, nego se to štancuje malo kao klon, ono kao počinju ljudi sve da rade samo zato da bi opstali. Odatle se gubi kvalitet. Ja mislim da jedino kvalitetom u bilo kom poslu, pogotovo u muzici, može da se opstane. Estrada daje drugi pravac, estrada daje pravac zabave, tako da su počele da se zaboravljaju te vrednosti, da moraš ipak znati da pevaš, moraš ipak imati neku energiju, moraš znati svirati, moraš da se radi malo na sebi da bi se opstalo. Lako izgleda danas, jer televizija ti nudi neku amerikanizaciju. Neko je negde rekao, u nekim zemljama tipa Vijetnam i tako dalje, Meksika, recimo Srbije. Lako je živeti američki san, ali teško je proživeti ovaj trenutak u ovim zemljama gde to nije lako. Tako i zvezde se ne prave preko noći. Mi kao Kerber nismo preko noći nastali, mi smo
puno godina pre Kerbera svirali svako od nas i bila je tu grupa neka top i puno gitarijada i puno prospavnih noći i puno energije i puno nekih ulaganja, na kraju bih rekao i odricanja od života, od familije, od svega, da bi došli do ovdje gdje jesmo. Sada, da li će to na kraju biti ispravno, kraj još daleko, vidjet ćemo. Danas smo svedoci svi novih muzičkih takmičenja koji se više okreću pa ovoj, da kažemo, novokomponovanoj muzici, ovoj muzici u delu hiperprodukcije. Šta mislite o tome? Ipak su zapostavni oni prave rock manifestacije, ono što je nekada bilo na samom vrhu. Imate prosti izbor da sedite uz televiziju i da uživate u šalama, jer to je strada, opet kažem, to je zabava, široka zabava, daleko od vrednosti. Imate šansu sedeti stalno uz televiziju, otopljivati se, gubiti vreme i da vam se učini da je život jako lep. A imate ona realnost koja je van toga, koja je mnogo lepša, jako je možda ponekad i gruba, koju doživljaš punim bićem. Znači, otići na koncert i uporediti da stvarno ti ljudi znaju da sviraju, pevaju ili o čemu ste uradili. Televizije ne bi mogle da žive da nema reality programa, jer te reality programe vi kljukate SMS-om i dajete puno para navijački, ono kao Partizan Zvezda, odnosno Branka ili Zoran, ili već ne znam ko šta, ili u žiriju sam Gale, ili ne znam koju žiriju, zato ja ne idem u te žirije, osjećam se kao iskorišten čovek, jednostavno ne želim toj deci da kažem da ne valja ili valja, rekao bi svima da valja, ali to bi bila demagogija, ne valja. Mnogo tu stvari ne valja, ali nekako su svi naterani, jer to je licencirano sve, da pričaju kao sve je super, sve je strašno, u jednom trenutku se svađamo, bijemo i tako dalje, da bi publika uživala. Koja publika? Mene ta publika ne interesuje, a televizija je živo toga. Nedavno u jednom muzičkom show programu Tvoje lice zvuči poznato, koji se emitovalo na televiziji Prva, jedna od učesnica, mlada folk zvezda Tanja Savić, je u jednoj od emisije imala zadatak da upravo baš vas imitira pevajući vaš veliki hit Bolje da sam druge ljubio. Kakve utiske nosite i kako ste zadovoljni imitacijom Tanje Savić? Pa možda su je terali da peva, možda ona imala dovoljno vremena, ja pošteno rečeno kažem, to je sve zabava. I gledao sam, jer me mnogo ljudi zvalo, gledaj, prijatelji, pa ja nisam imun, jednostavno da vidim o čemu se radi. Ja ne volim narodnjaci kad pevaju zabavnu muziku, kao što ne bi volao mene da čujem da pevam narodnu muziku. Meni je to nešto stvarno nemoguće misije, možda se proba nešto u vezi te emisije i na taj način sve to okej. Okay. Ja sam čak volio da ona to karikira, da ne proba da peva, nema potrebe da proba da peva, nešto, to je nešto što možda neka mana. Znači, hteo sam baš karikaturu sebe, kosa, pa ja makar imam najlakšu kosu, mogli su bilo kojoj kineskoj radnji da kupe kosu koja će ličiti više na mene nego ono što su je stavili na kraju, onaj keba imao bolju periku. Tako da mislim da daleko od toga da je ona tu, nego cela ekipa nije dala puno pažnje njoj i toj imitaciji, tako da po meni ja sam teo da se smejem kad je vidim, ne da gledam da li ona imala mane ili ne, da li intonacije pogađa, da li su joj dizali onaj ton, pa ono da li je otpevala ili nije otpevala. Svakako interesantno da je opšte Kerber preko mene i ja i Kerber, da smo mi došli u tu emisiju, da smo imali pažnju od produkcije cele te emisije, tako da to je ono, ja kažem, te sve emisije služe za zabavu naroda i ne treba o njima previše pričati, kritikovati, niti Tanju, niti nekog tamo ko je šta uradio. Jednostavno, to se sve radi na način da se tempira, sutra pobedi Tanja, prekstra Keba, ne znam, ako bi ja pristao nešto da radim, tamo verovatno bi mi napisali šta trebam ja da radim, ali trebam da pristanem to sve da radim. Tako da, to je sve šala, tako, ne bi nikakvu težinu tome dao, ipak je to zabava. Mezimac, Ratne igre, Bolje da sam druge ljubio, Sveti Nikola, Svetlana, Nebo je malo za sve, Mama, Tata, samo su neki od vaših velikih hitova koje ćete večeras, da kažemo, koje ćete večeras pevati Leskovačkoj publici i koje će uz vaš nastup dočekati novu 2015. godinu. Ali kojim ćete hitom otvoriti vaš večerašnji rock spektakl? Pošto je ekstremna hladnoća o kojoj pričaju televizije da bi narod ostao kući, nije ekstremna, hladno jeste, ali ništa posebno, ova godina i treba da bude hladna i da, šta ja znam, bude snega dosta. Okej, tako je kako jeste,
nećemo početi baš sa hitom i nama treba malo da se zagrejemo u celoj priči. Počet ćemo, sad smo odlučili baš, nismo imali drugu priču, imali smo priču od 2-2,5 sata svirke, ali program je takav kakav jeste, zahtev organizatora, naših dobrih prijatelja, komšija, tako kažem, stvarno dugo godina sarađujemo, je po tradiciji da trubači uvedu u novu godinu Leskovac i sve ljude koji tu dođu, pa smo to napravili smo neku translation, znači kompletno smo transponaciju pesama napravili, krenut ćemo zbog zagrevanja raza sa svega, hladnoća pravi priču da klavijature možda ne rade najbolji način. Dok se sve tuštimo, je prva pesma je Hteo bih, gde ide jedan po jedan instrument, gde mi polako ulazimo u celu foru, a stvarno smo izbacili puno hitova, ti počne da nabrajaš, tu su i Čovjek od meda, tu je Raskrće, tu je Igraj sad, tu je Svet se brzo okreće, Seobe, izbacili smo balade, idemo samo na brze pesme, idemo se zagrejemo. Znači, specifično veče je, večeras je doček te nove 2015. Mi bi želeli ne da plačemo večeras, ne da ulazimo u neku drugu priču, nego da malo svi zajedno imamo nekog optimizma, da ipak, kažemo, i sutra će svanuti novi dan, a čak ja mislim da će ipak i na Balkanu tom jednom da svane. Znači, ono, svanuće na Balkanu, jedno ću vidjeti to sunce, valjda ću ga ja doživjeti, ako ne ja, vi sigurno. Ja tome moram da se nadam, jer pripadam ljudima koji su pobednici, ljudima koji se celog života bore. Kerbir je takav, ekstremne priče smo mi u životu imali, šta nam se sve događalo, ali smo to nekako isterivali uvek na mišiće, nismo imali baš naklonjenosti, niko nam nije otvarao puteve, otvarali smo ih sami. Otvarali smo ih sami, možda je to ime naše Kerbir, taj troglavi mitološki pas, to jedno biće koje se bori, koje je malo zatvoreno, koje drže taj sve dole. Možda i tu ima nekih foru koja ne bi ulazio mi kratak život da sve to raspravim. Neka mi se neke stvari dogode. Večeras krećemo sa Hteo bih, ići ćemo za Nebo je malo za sve i gledat ćemo da što više hitova bude, jer nećemo ti baš puno vremena sve to da odradimo. To je prvi sat, pa onda idu trubači, pa ćemo se vratiti nakon toga pola sata. Mislim da je deplasirano se svira do 2-3 ujutro. Ljudi čestitaju novu godinu i mi međusobno ulazimo svakako u novu godinu punog srca. Ja ne mogu vam kažem koliko je ceo bend srećan što je u Leskovcu sada. Ponude su bile Herceg Novog, putovanja neka dugačka, dole do, gore do Kikinde, Zrenjanina. Novi Sad bi u opciji, Beograd bi u opciji. Verujte da smo zdušno, bez ikakvih kalkulacija, to možete organizatora pitati, vrlo brzo smo se na prvu loptu dogovorili da dođemo ovde. Nije tu uslov bio stvarno novac i tako dalje, bio je uslov da se svira za neke određene novce, da tako kažem, ali mislim da smo zajedno došli do jedne lepe priče i baš sam srećen da možemo komšije da pozdravimo. Kažem da je malo toplije vreme, verovatno bi tu došlo pola Niša, kao što se javljali pod usta ili poplašeni televizijom, da će smak sveta biti ako neko dođe na novu godinu, ne u Leskovac nego bilo gde, čak se ne pominje ni Zaječar, ni tako neki gradovi gde se to nešto slavi. Znači, neko je odlučio da slavi, naprije svoj ambijent, ja kažem, Leskovac mora da razmišlja o tome i upravo je što slavi, jer Leskovac je toliko angažovan turistički i toliko ovaj turistički savez Leskovca radi na sebi i uopšte na ovom gradu, da ja pomalo zavidim što recimo moji neka to u Nišu ili već negde po Srbiji ne rade tim intenzitetom, jer nije samo roštiljada, cela priča, vi imate puno priča i treba da bude ambijent, treba se ne propusti jedna nova godina, da se napravi svirka, ne mora biti kerer, večeras kerer bilo ko, ali zašto bez ičega? Ulazimo u novu godinu, dajmo ambijent takav, dajmo tu priču da će sutra valjda biti bolje. Da li smo prestali da verujemo? To je strašno, ne smemo da prestanemo da verujemo. Ima drugih situacija gde možda se ušpara kinta. Evo se putuje mnogo, nemoj dnevnice se uzimaju deviz, nemoj hiljadu, milion stvari, kao muzičar ne trebamo o tome da pričam. Znači, moj posao je večeras da pevam onako kako se od mene očekuje, Kerber da izađe u full sastavu, da ne primećujemo nikakvu hladnoću, nego da pozdravimo sve ljude koji su došli da se malo razveseli i da veruju u sutra. Da, evo, ja iskreno moram u svoje lično ime reći da sam veoma srećan upravo zato što baš vaša grupa dolazi, zato što ste, mogu slobodno reći, ime i brand u Srbiji, a i šire naravno. Šta može vaša publika očekivati u nekom novom periodu, neki novi hit, možda novi album i ujedno u novoj 2015. godini?
Pa nešto smo već krenuli, jednu pesmu smo i pustili malo u etar, to je Pepeo i prah. U 2015. ulazimo, znači posle Trubača, baš sa njom ćemo ući, nova godina, nova pesma. Planirali smo još toga večeras da bude, ali kažem, kratko je vreme, treba ljudi da se zabave na hiljadu drugih načina, tako da ove godine bi trebalo, to sam je rekao i 2013. i 2014. pa mi ode i ova 2014. nekako počelo vreme da nam teče, ne znam da li smo mi svi usporeni u bendu, mislim bend moj, ili smo toliko zahtevni, ali nekako nam vreme teče kao da dan ne traje 24 sata, meni dan traje 12 sati, a verujte da nisam legao pre 2 ili 3 noći u zadnjih 7-8 godina. Ja ako bi probao da legnem u 12, ja do 3 ne bi mogao se uspavam. A ujutro ustajem dosta rano, već od 8 su neke obaveze, 9 sati. Znači negde nešto popodne se, nešto bacim, nešto spavam 15 minuta i dovoljno mi, vraćam se kao sve, ok, idemo dalje. Ne znam odakle to sve šta mi se dešava. Kratak mi je dan, kratak je dan bendu. Dve godine nam prođeš, ali 2015. po svaku cenu moramo izdati te novi album, puno pesama. Jer tu je isto kalkulacija bila, dve pesme, tri pesme, potražnja producenata, ajde odmah dve pesme, zašto ne bi napravili veći album, jednostavno mi se više ne probijamo, mi imamo tu neku svoju armiju koja čeka puno pesama i mislim da smo dužni da damo više od dve, tri pesme, makar ove godine. I evo samo još jedno pitanje za kraj, šta publika večeras u Leskovcu može očekivati od vašeg spektakla, šta i vi očekujete od njih? Pa ovako, mi rakiju nismo poneli. To ćete dobiti, to ćemo svi... To smo već počeli da dobijamo i uvek je bilo dobro, pa i sad ne mari, baš je dobra za sada. Vidim da je grejna rakija spremna dole, organizator je spremio da zagreje te ljude koji će doći dole. Od nas mogu da očekuju goli rock'n'roll, ne da se štedimo, ja ću svakako pevati, ako sutra na zebem, to je moj problem. Znači, neću ovde da se štedim i sve smo drugo otkazali ovih par dana, jer mi imamo i pojedinačne nastupe van Kerbera i tako dalje. Sve smo otkazali, podredili smo sve jednom raspoloženju. I eto, tu smo, da uđemo tu 2015. da donesemo malo nekakve nade i dobre muzike, nadam se, raspoloženi smo došli, baš nijedan od nas nije destruktivan, ne smeta nam hladnoće, ne smeta ništa, može da smeta struja nekom od nas, inače mi smo došli sa energijom koju nadam se ćemo preneti ako bude dovoljno sveta, sad koliko bude, bude. Gospodine Gale, hvala vam puno na ovom razgovoru. Evo, svoje lično ime mogu reći da mi je bila velika čast još jednom i zadovoljstvo upravo razgovarati sa vama, sa jednom velikom zvezdom rock scene. A ja vam još jednom želim srećnu novu godinu i sve najbolje. Do gledanja. Blagostanje i ekonomsku stabilnost. Svim građanima želim srećnu novu godinu. Još jednom